Posle prve parade ponosa u Crnoj Gori, nekoliko povređenih, među kojima su učesnici povorke i 2 policajca, a privedeno je 20-ak osoba. Iz bezbednosnih razloga učesnici su na kraju evakuisani brodovima uz pratnju patrolnih čamaca. Problemi za učesnike parade počeli su jutros jer do Budve nije bilo jednostavno ni doći. Veliki broj prevoznika nije želeo da vozi LGBT aktiviste, a na ulazu u grad čekali su ih protivnici parade, zasuvši ih jajima. I na mesto okupljanja kod zidina Starog grada dočekali su ih psovke i pretnje. Aktivisti i protivnike parade sve vreme razdvajaju kordon policije, pa nije bilo težih posledica. Ipak šetnju od Starog grada do Budvanske marine pratili su sukobi. Uz uvrede na učesnike šetnje letelo je kamenje, čaše, flaše. Očekivao sam da će biti negodovanja, ali ovakav protest da nas gađu kamenjem i drvljenjem i bocama i tako dalje, ovo je prava slika Crne Gore. Zbog pokušaja napada na učesnike parade privedeno je 20-ak osoba. Vlada je poslala snažnu poruku da se zalaže za poštovanje i bezbjednost svih građana, uključujući i sve manjinske grupe, ranjive grupe, pa i LGBT populaciju. Tako da je ovo jedan proces koji je karakteristično za sve zemlje u svijetu kada su počele sa tim. Zajedno sa LGBT aktivistima u Budvi su bili i predstavnici vlade Crne Gore, opozicije nevladinih organizacija, ambasada, ali ne i neki od ministara ili visokih državnih funkcionera.